jebena kiša neće da se stiša i upravo sada ovo govno pada. Celo leto sunce za oblak se skrilo, ma užasno leto nije ga ni bilo. I ljudi gle čuda, poplave su svuda, ovaj narod šta će, svima mokre gaće. I dok munja seva, gromova se pazim, i gde god da krene, ja u baru zgazim. Šta je to, šta je to?